Aj ti s Čalom malo da se ne drogiraš, a? Neću ja s tobom da se gudram. Naravno da hoćeš, svi tvoji ortaci su već odavno prsli od opa. Ja sam isto! Nego šta? Nemojte da me smarate. Znači da smaram. Znate šta, ja tata neću da se drogiram, stvarno. Baš stvarno. Šta bre, nećeš? Sine, ajde da zaboravimo svađu i da pojedemo ovaj mamin kolačić. Neću, tu ima droge. Uzmi slobodno, evo ja ću ti doneti. Koji ti je đavo, šta mi gađaš, poješću ja. Tata, jel gospodinu Simpsonu ima demon? Izgleda, dečaci, idite i drogirajte se. Sine, ako nećeš da se drogiraš, nećemo te terati. Stvarno. Evo, uzmi bar ovaj jedan ekser. Zbog mame. Dobro, mama. Samo zbog tebe. Evo, si ga nagudrirala. Pa...